Brodolom njihove započete ljubavi, Marinković dao iskreno mišljenje o novonastaloj situaciji. Nenad Marinković Gastos vidno je uzrujan, te je ostalim učesnicima u dvorištu Bele kuće objašnjavao šta se jutros izdešavalo s Anđelom Đuričić i kako su se idealnog odnosa opet završili u svađi. Kako navodi Marinković, Crnogorka ga je proganjala i u snovima. Nenad se nedeljama unazad trudi da osvoji srce Anđele Đuričić, pa danas nisu komunicirali jer je Anđeli zasmetalo što je branio Enu Čolić. Sanjao sam Anđelu, vozili smo jet ski, ona kao govori kako neće, ja govorim ajde, ajde, nešto smo žmurili, a ono kristalna voda. Kad si video mutno more u snu, sve sam video, ona je kao bacila patike, a ja kao brzo da ih uzmem, prepričavao je Gastos. Gde si bio jutro, spitao je Munjez. Pričali smo u vešeraju, odgledio sam je pa je počela da se smeje kao luda na brašno. Ona nije normalna, topio sam, otopio sam, mlaka voda vrela, počela da se smeje, da je se igra, uzela nešto slatko, mazimo se. Vratio sam je u onu temu, ona mi gurnula ruku i otišla. Samo mi je Mića prošao kroz glavu, jrti nanu i što reče, govorio je Gastos. Ona je pre sa mnom spavala u pubu, dođemo u 6, svađamo se do 11, ona neće da popusti, nema šanse, ja nju izvređam, posle pola sata se izvini, ali neće da kaže, dodao je lepi Mića. Dogovorili smo se da radimo jedno na drugome, ona mi je rekla da zna da je takva i da joj je žao, e onda sam rekao da neću da odustane, mene iznervira kad je pozovem i skulira me, udari mi na ego muškost. Ona kaže da je bolje tako nego da se posvađamo. Mi tako dajemo materijal i j u nas ljudi. Ona je mene već smuvala sa Enom. Rekla mi je sve dođe na moje, a ja sam rekao neću da se smuvam sa Enom. Dogovorili smo se i da pređe kod nje u krevet i sama mi je vratila. Govorio je Gastos. To je dobro jer nju to radi, dodao je Raško. Tehnički gledano, ako meni ta riba znači toliko, što ja ne mogu da skrešem par stvari i blejimo normalno. Ona me više iznervira nego kuća zajedno. Pitao sam je šta ne smem da radim, a ona se tripuje kako ću joj njoj nešto da uradim iza leđa.